Gde ste ljudi? Evo nas u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja. Zapravo tek počinjemo drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Možda čudno zvuči na YouTube, ali tako je kako je. Ja nisam ništa htio da diram. Ako vi hoćete da uđete, ne možete samo da znate da ima guest. Sad se ne možete sući. Nažalost, hehehe. Ovu epizodu ćemo snimati 10 minuta. I evo nas, ovdje smo bili u rudniku. Znači, uradili smo koliko toliko stvari. Znate da je trebalo da nađemo ugalj. Pećina. WTF. Baš u pećinu nisam htio da ulazim i u pećinu sam našao, super. Ajde mi idemo po bakle da vidimo šta se radi tamo u pećini. Super, poraslo nam drvo. Ajmo mi da ga karatasimo. Ja, bože. Tu neko tamo nije. Ajmo se igram Minecraft, ništa ozbiljno. Aha, zezam se. Ja igram Minecraft, ne zezam se. A kažem ovako, zezam se kao. Neka pogledajte. Meni je lakše da idem tamo, ovdje, nego tamo ono. Ljudi, ja ne smijem dalje. Evo ga. Creeper. Srce počelo da me lupa kao nenormalno kad sam vidio creepera tamo. Znači, na ovom ostrvu ima rupa koliko hoćeš. Ajmo da idemo gore po još jedan kramp. Vidjeli ste i sami da mi treba još jedan. A vidjeli ste i da sam ja velika kukavica. Gde ćeš, bre?
koliko bi bio srećan kad bi sad našao neki ugalj. Ja, ljudi, ja zaboravio da pričam. E pa ništa, to bi bilo to što se tiče kopanja. Znači, ne. Pauk hteo da me napadne, ali nije uspeo. Što sam se uplašio. Ništa, ljudi, ja moram nešto ovo da sklonim, zato što moram nešto da uradim. Evo nas, ljudi, vratili smo se. Čekajte samo malo nešto da uradim. Evo nas, vratili smo se. Išao sam malo po ugalj, konačno sam ga našao. I sad mogu da ispečem ovo. Nema nikog napolju, moram izaći napolje. Ovo je, na primjer, kao preživljavanje na pustom ostrvu, nešto slično. Ali ostrvo je veliko, tako da nije neka vrsta preživljavanja. Izvinite što ste čuli kao nešto da sam malo učutao. Morao sam da... Zapravo nisam morao ništa da uradim, nego sam ovo uradio. Kako se beše zove? Dobro, nema veze. I ovo da završim. Da, iskaratasim još nekoliko drva. Super, taman do kraja. Znači, više mi neće trebati. Evo ga. Super. Jedan, dva štapića mi treba. Samo ću jedan gvozdeni mač da napravim. Zato što će mi trebati i kran.
To je bilo to. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!